Zarobljena u igrici. Da! Bonus! Ako pobedim, dobit ću krilato srce. Hajde, hoću da probam. Ne tako, skoči, sad skači. Pa si dosadna. Uz to, tablet je moj. Pa, u redu, kako god. Ali nemoj posle da me pitaš kako da osvojiš krilato srce. Zdravo, Lina. Šta je sa Dreamy? Ne znam, otišla je na planinu Fantasy. Hajde da je nađemo. U redu, idemo. Mali korak ovdje, mali korak tamo i Fantasy portal će se otvoriti samo. Više od aviona, sada skočit ću. I stepenicama ja ići ću. Krilato srce osvojit ću. Ne, okreni volan. Okreni volan. Čekaj, možda će da zaspi prije nego što se parkira. Da, reci mi, Leni. Pogledajte, ovo je zabavno. Lena je napravila video igricu u kojoj je glavni junak. Ne, ovo sam stvarno ja. Ja! Ovo je šašavo. Možemo čak i da je čujemo. Kako je to uradila? Ne znam kako, ali sam zarobljena ovdje. Ne mogu da se pomerim. Kako se igra? Hej, komande su ovdje. Pomeram se. Mislim, ti me pomeraš. O, da li si to ti? To si ti! Moraš da me pomeriš. Nema drugog načina. Hoću. Pritisni dugme za skakanje. Ovo je teško. Da li je ovo dugme za skakanje? Ne, skakanje. Krilato srce. Možda je to jedini izlaz. Računaj na mene. Hej! Hej, pazi. Imam samo 2 života. O, nebeso. Stani, umorila sam se. I te igrice se ne umaraju. Skači, skači. Zar nisi umorna? Skači! Ja hoću da igram. Pa, morat ćeš da sačekaš. Ti me nisi pustila da igram. Ostaje mi još samo 1 život. Sada ti. Ne, ti igraj. Samo Dreamy sad može da mi pomogne. Gdje je Dreamy? Ovdje sam. Šta se dešava? Nekome sam potrebna? Dreamy, moraš da mi pomogneš. Samo ti igraš ovu igricu bolje od mene. Dobro. Sve sam vidjela sa planine Fantasy. Ali, zar nisi rekla da je tablet tvoj i da samo ti možeš da igraš na njemu? Da. Izvini, ovdje svi sve treba da dele. Pomozi mi, molim te. Dobro. Neka broj 1 reši ovo. Napred, Dreamy! Kako je sjajno. Napred, Lena! Napred, Dreamy! Napred, Dreamy! Šta nije u redu? Tablet ne radi. Blokiran je. Mi smo krive. Uradi nešto. Čekaj, šta si rekla? Kako si dospela tu? Pa, ušla sam u portal. Nisam ništa primijetila dok sam govorila više od aviona, sada skočit ću. Aviona skočit ću. I stepenicama ja ići ću. Stepenicama ići ću. Kako ide dalje? O, da, tačno. I krilato srce osvojit ću. I krilato srce osvojit ću. Da, hej, ne mogu da se pomeram. Wow, imala si sjajnu ideju. Hajde, Dreamy, još malo i stigli smo. Wow, ovo je uzbudljivo. Idemo zajedno. Hajde da uzmemo krilato srce. Dreamy, još uvek si u video igrici. Hvala ti, Dreamy. Nikada ne bih uspela bez tebe. Magic Tears! Da! Ti si najbolji igrač. Bilo je lako. Učila sam od najbolje. Wow!